Este, bre! Ovo je bila najnovija pesma Platu mi kasiraju od mene i od vašeg Manuela Ristića. Znači, mi vas pozdravljamo i cela moja porodica. Hvala mojoj supruzi Mariji, moji snajki i goci koje su mi pomogle
I sad ako bi mogla jedna kafa. E, sad ću da ti kuvam. Hoćete stvarno mi škotika? Da, sad ću da ti kuvam. Stvarno? Jeee! Yeah! To je to!